90% reakcija da su ljudi jako srećni što se ovde ne puši i da nas pohvale za to. A opet postoje i ljudi koji su nekako, da kažem, slučajni prolaznici koji dođu na kafu i bude im neugodno zato što nije dozvoljeno pušenje i oni napuste lokal. Ne govorimo samo o zaštiti nepušača, govorimo o zaštiti pušača takođe, jer ne postoji bezbedan nivo izloženosti duvanskom dimu. Jer ovim zakonom ćete poništiti 20-30% ugostiteljstva u Beogradu, ponajviše će patiti noći barovi i klubovi, jer kod nas upravo dolaze pušači, znači kod nas dolaze punoletni ljudi koji su vrlo svesni štetnosti cigareta i koji i dalje puše. Zašto se mi bavimo njima? Da će opasti promet u ugostiteljskim objektima, da će biti gubitka radnih mesta i tako dalje. To su, da tako kažem, klasični komentari. Nije ništa novo i nije ništa specifično za našu zemlju. Sva iskustva zemalja pokazala su da je primjena zakona imala ili blago pozitivan efekat što se tiče finansija ili neutralan efekat. Nama ništa ne utiče loše na to, naprotiv. Gosti jako dobro reaguju. Sad mislim da ima i veze s time zato što mi promovišemo zdravu hranu i neka zdravija pića. Šta ćemo da radimo kad policija dobije ili komunalci dobiju prvo veče zabrane pušenja 20.000 poziva od raznih klubova, raznih obezbeđenja i restorana i tako dalje, jer ne možemo da sprečimo ljude koji hoće da puše. Ne smatram da treba da se zabrani, jer ja prvi ne bi sedio u kafiću da ne mogu da pušim. Slažem se, mislim da ne treba da trpe nepušači dim koji prouzrokuju pušači. Kafana bez dima. Je li to moguće? Nije moguće i mislim da će da se taj zakon krši. Slažem se. A pušač si? A pušač sam, da. Kako to? Okoline cele i to smeta dim i generalno mislim da je dobra stvar da se zabrani.